izdvajamo skoro 150 miliona više nego pre nekoliko godina za prosvetu i ja smatram da ulaganjem i obnavljanjem u hramove znanja, to je naša obaveza, naši učenici, naša deca su budućnost našeg grada i mi moramo da im pružimo adekvatne uslove za život, za rad i obrazovanje koje našim posebnim radnicima. U programu unapređenja energetske efikacije